šta sam teo, da, teo sam vezano za, za tu glumu. Koliko si dugo igrao Bubuhu? Baš me to interesuje. Što meni to... A, da. Sad ću ti kažem... Pa pazi, prvi put sam gledao Bubuhu, bio sam peti razred osnovne škole i jedna fora mi je ostala u sećanju kao wow, a to je tada je Irfan Mensur igrao ulogu koju sam kasnije ja dobio, kad se Vlasta Velisavljević udara po glavi, a ovaj udara u plastičnu čašu i onda se Vlasta kao zbuni i svi se nasmeju na sceni. Meni je taj moment, to kao probijanje tog zida nema, znači, jao. I sad, ono, idemo, ono, vremenska elipsa, 2000, ne znam, druga, uskačemo u neku predstavu u ateljevu Henrik IV. U kojoj igra između ostalog i Nidža Simić, tu su Tika Stanić, Tanja Bošković, Miki Krstović, Cile Ilić, Vlada Mihajlović, Pera Mihajlović, ozbiljna ekipa, mislim, mnogo glumaca, nekog sam sigurno zaboravio, i svi mi dolaze na provu i kao super, e, da znaš, Nidža će verovatno da ti kaže da ništa ne valja, ali nemoj se nerviraš, Nidža Simić. Sad, pre nego što sam upoznao čoveka, ja već, svi mi kažu, kad ti on dođe da ti genja, nemoj uopšte da se nerviraš. Puh, čoveč. I mi se maltene sretnemo na sceni, da ja imam neki kostim kao nekog viteza i on ovako smejulji se, gleda me, i onako prođe kao baštenski patuljak si. Znači, na ovom igra. I ja sad, ja vidim da on ima, znaš, ima tu žicu, znam, prosto, da, da prepoznam. da je duhovit. I mene sutra zovu iz Jugoslovenskog dramskog, kaže, Srđane, da li biste vi uskakali u Bubuhu, šta se dešava, kolega Milan Kalinić izlazi, ne može, nemam pojma, rekao, trenutak, pozove Milana, rekao, Milane, šta se dešava, e, ja moram ovo, ono, ništa, ja odu. Letići start. A da, on je već krenuo, krenule su predstave, krenula je Slava i Milanče, ono, prosto igrao je on godinama, i malte, on je ko student upao u Bubu, tu mi je bio Srki Ivanović moj, dakle, već sam ja znao te ljude, i zovu me. Ja rekao, ništa, dajte mi kome, kako ste došli, Nikola vas je preporučio, Simić. Dajte mi, rekao, Nidžin broj. Pozovem ja, rekao, Nidžo, hvala, evo, nismo se ni upoznali ljudski, na ništa, vidim ja da si već krenuo ovako. Da. To je vreme, bravo, brate, brojčanika. Brojčanika, onaj kao kačket crveni, znaš, to je bilo sa žicom. Kada zoveš inostranstvo, vrtiš dva put nulu. Što bi rekao, Šone Bridges u stand-upu, pa se zajebeš pa ponovo, sve, znaš, nema da otkucavaš. I ništa, nađemo se Nikola i ja na nekoj probi, dobio sam tekst, dobio sam neki snimak, a snimak je iz, ne znam, 73. Da. Ja sam naučio celu predstavu na pamet. I sad s Nidžom ja odradim neku probu, samo nas dvojica, na dan uskakanja dođu svi, bravo, bravo, super, posle sam ja shvatio tu, mnogi su se menjali, ne, ono, nauči svoje. I to prvo uskakanje, sećam se, ja izlazim sa scene, rekao, jao, Nikola, pa nisam rekao onu repliku. Srećko, reći ćeš drugi put. I stvarno tako je bilo, znaš, ono, dok ti legne to, i to je bilo stvarno jedno uživanje i druženje. Pa ne, mislim, ja ne znam, ja mislim da je to predstava koja je odigrana najviše puta. Ne znam, sigurno, možda... ona je ušla u Guinnessovu knjigu rekorda. Da, mislim, pa, ono... Ne znam, što ti kažeš, gledao sam je kad sam bio klinac i gledao sam je posle sa ženom. Da, meni je posebno zadovoljstvo, pazi, tu su bili neki meni jako dragi ljudi, Vlasta Velisavljević, sa kojim sam igrao još jednoj predstavi ateljeu Roberto Cukor. Pa on je, mislim, ono, bukvalno do smrti igrao. On jeste, on je, pazi, njega je smrt zatekla, odnosno korona ga je uhvatila kad je išao da registruje kola. Znači, on je 26. godište. Da, brate. 90, koliko, 5, 6 je imao. I pritom je on sve vreme bio vrlo funkcionalan. I šarmantan, preduhovit. S njim su bile tako neke divne anegdote. Pričao sam ljudima, ajde ovde može i da se opsuje. Naravno. Igramo Bubuhu. I sad Vlasta, on deluje onako fini kao Deka Wilson iz Denisa, znaš. I uvek je on, ono, znali smo se, mi smo zajedno bili u Venecueli, cimeri, znaš, i tu smo se onako prilično zgotivili, i ja dolazim na jednu Bubu, Vlasta je tad imao recimo 88-9 godina, rekao, kako si Vlasto? Ne, nisam dobro, treba da idem na operaciju. I u tom momentu meni je šlagvort, ja istrčavam na scenu, rekao, i sad razmišljam, jebote, možda nam je ovo poslednja Buba, da je on kakva god je operacija, da, znaš, problematično, i ba, ono, ma, maltene, samo što nisam zaplakao, izlazim sa scene, jurim ga tamo iza, Vlasto, pa šta je bilo, pa šta moraš, šta ideš na operaciju, pa idem tebe da mi skinu s kurca, nisi znao. Kraj, kraj. Tako da to je bio trenutak, šta ti, kako si se navukao,
kako te vlast... Budalo! Da. Znaš, prosto moraš da... Ili recimo, jednom, on je bio, radio neku predstavu, imao je od 10 ujutru u Jugoslovenskom je bio proba, pa je ceo dan ostao, imao je pauzu za ručak, pa generalna proba i uveč igramo bubuhu. Znači, on je od 10 do 10 bio u pozorištu. I kaže mi na predstavi, nije došao kolima, kaže, gde ću da parkiram, ne, u garaži, košta će me Boga oca, znaš, ceo dan. Rekao, ništa, ja sam kolima, ja ću da te odvezem. Super. Sad, ja sam parkirao od Jugoslovenskog dramskog, tamo kod Akademije 28. Aha, 28, da. Mi sad hodamo, ništa, on ne pita gde sam ja, znaš. Ali vidi on da nije to blizu, kaže, je li dozimo mi taksi do tvojih kola? Šimo je te dobre, duhovite... Da, nije ono bio klasičan naš matorac. Ne, morao si da paziš. On kad ga nerviraš, on se pravi da je gluv. On jeste da je slabije čuo, ali kad vidi da nešto ne bi... Da, vlastom, ne. A sve kapira. Dobro, ga skidaš maksimalno. Vlast je bio... Ne. A čekaj, kako ste bili cimeri u Venecueli, nisam razumeo. Išli smo sa predstavom Roberto Cuco, Atelja 212, i bili smo smešteni u Hiltonu, stara zgrada, ali jako lepa, i to su neki Hiltonovi apartmani, ja mislim da je to preko 70 kvadrata dnevni boravak, dva kupatila, kuhinja, sve. U jednoj sobi smo Vlada Mihajlović i u drugoj sobi, na bračnom krevetu, gosim vlast. I onda je tu bilo druženja, bilo je raznih momenata, gde je, onako, shvatio sam da je on jedan naš vršnjak zarobljen u telu starijeg čoveka. Ali, evo, recimo, pisao sam i producirao neku seriju Glavom kroz zid, koja je emitovana na RTS-u, 12 epizoda, kao neka igrana varijanta stand-up komedije, i ja sam od početka imao sam neku ulogu za Vlastu Velisavljevića i Branku Petrić, koja isto igrala u Bubi, oni su mi nekako bili, to je to, neki stariji bračni par koji duva. I to je super bilo snimljeno. I sad ja sretnem Vlastu, rekao, onu seriju što sam ti pominjao, rekao, napisao sam, treba da snimamo, dobro, daj da pročitam tekst. Rekao, ništa, reci mi gde da ti donesem tekst. Da mi doneseš, a ne znaš da pošalješ e-mail. On imao te, onako da shvatiš da čoveče, nema zezanja sa njim. Ili zove me, posle tog snimanja, njemu se to dopalo i sve i... javlja mi se, kaže, ajde, hoćeš, odamo na kafu, limunadu, tu, on je na Dorćulu živeo, rekao, ajde, važi, evo, tu stižem, kaže, evo, izlazim ja sad, rekao, nemoj još da izlaziš, treba mi bar 15 minut, ništa, aj, sešću, ja gledam ribe malo. Što je bilo, tako da jedan... On je kralj red. Kralj je bio, kralj. Bilo je tako nekih ljudi, pogotovo u tom jugoslovenskom dramskom, znači, jedan od najdivnijih ljudi, najobrazovanijih je bio Bekim Fehmiju. Sjajan, znači o njegovim glumačkim kvalitetima da ne trošimo. Da, ali ja ga ni ne znam ovako, ja samo tako mogu i da znam. Da, ta ljudina, ta jedna energija životna koja je bila, on je dolazio, on je Branki muž bio, dolazio je, pa možda na svaku bubu, sedeo u klubu, doprati, tu je s nama. Razni su tu dolazili, znači on je voleo čak i njihov sin, bre, odličan glumac. Ulix, da. Imaju Ulixa i Hedona. Hedon se ne bavi, da. Da, pa mislim na glumca. Odličan. Izvini. I Bekim je, recimo, bio jedan od tih ljudi s kojima kad sediš prosto u fazonu... Ne sećam se, nešto mu kukam kako kao, eto, to Amerika nedostižna, Hollywood. Nije tačno. Oni jedva čekaju da ti dođeš. Taj stav treba da imaš. Znaš, on je imao... tu vrstu, a pritom 7 jezika je pričao, poznavao istoriju, kad pričao o tim hollywoodskim glumcima, zvezdama svoga vremena, prosto si u fazonu, wow! Tako da divan period, pamtim da tu... Da, tu teboravak u jugoslovenskom, da. Da, divni neki ljudi, i kažem, eto, život ima ograničen je rok trajanja, znači, tako da to smo već naučili, onda, ali eto, ostaju u našim anegdotama, u sećanjima, kao, jeste. Pa, ti fali? Naravno. Da. Naravno da mi fali, znači, to mi je, Nidža Simić mi je bio, recimo, došao je na stand-up, tad sam igrao u Zvezdara teatru, baš tu grupnu terapiju. Sad, pazi, on nije upoznat sa pozorišnom formom stand-up komedije. Pogledao je, dopalo mu se, došao je i na sledeću, doveo i Moku Slavnića, i gledaju, lepo je to veče, baš bila dobra. Nidža je već posle drugog gledanja, Srćko, sedi. Ono kad kažeš, nije ti dobro da, nego odigraj, pokaži da je to, a ovo, to su sve bili pretačni saveti, bez obzira što on nije,
On je razumeo humor, razumeo je šta gleda, aha, ovo ti je bolje. I sve što sam usvojio njegovo je bilo, on je voleo da humor bude matematički precizan, što i jeste. Čim ga malo razvlačiš i mrljaš, nije dobro. A dobro, ajde sad iz mog laičkog gledanja, njegova gestikulacija i pokreti su mnogo davali i na filmu i u pozorištu su davali na tom kad je glumio humor. Naprimer, znaš, pogotovo što, ne znam, mislim, ti kad pogledaš situaciju u Tesnoj koži, sad, kad bi ih banalizovao, ne bi uopšte bile smešno. Film ne bi uopšte bio smešno, tako je li tako? Tako je. Ali ti imaš tu dva predobra glumca koji tako svojim... Je. Ja čak verujem i da Šojić nije pričao ono... Imao je to, ali mu je frizuru namestio Nikola Simić. Da, da. Da. Ja, ali hoće ti kažem, znači, ceo taj paket... Da, da, zato, da, zato da. Mi je jasno zašto je on tebi davao pretačne savete. Vidi, čak i u Bubi uhu je bilo nešto što ja nikako nisam razumeo to što mi on govori, ali kad sam to izveo prvi put onako kako on kaže, ja sam dobio aplauz. Jer sam shvatio, aha, vidiš, to je preciznost. Ona, ako se sećaš, da. Na kraju Bube, on igra dva lika, igra Viktor Šandebiza, direktor Boston Live kompanije, i slugu Poša, alkoholičara. Tako. Svi smo mrtvi na kraju, pobijeni, on je jedini, budi se iz nekog delirium tremensa, vidi te mrtve ljude, i onako kako šara po sceni gleda, i tu je ona flaša sa amonijakom, koju onako vidi, pa se vrati na nju. Či, ja kao leži mrtav, i uvek gledam njega, uživam u toj bravuri glumačkoj, aha, evo ga, alkohol, znaš, šta je njemu, pa on kako prilazi tome, pa otpor, pa popije, pa kaže, amonijak, i uzme još jedan gutlje, razumiješ, i padne i on. To je prosto bilo, taj čovek se razumeo, on je držao humor u malom prstu. I jeste. Prosto, jeste bio težak, jeste bio preinteligentan, ali to su sve, znaš, delovi... Jeste, ja...